Oj Stefane Petrušiću, kriv si što pretera smo mi u piću. Sve se ovo dešavalo negde jedan sat posle ponoći, ali se mi vraćamo 12 sati unazad da vidimo kako je sve počelo. Sve se to dogodilo na putu za ludilo, kao što je i naša lutajuća kamera. Zdravo, zdravo. Ja sam prezadovoljan, prvo što sam stigao od ovde. Ovo je na neki način i ostvarenje mog sna. Uopšte nisam ni slutio da mogu do ovde da stignem. Ja se nadao da mogu dosta, ali ovo me se nisam nadao. Dosta toga smo preživjeli, stvar. Sada imam isti takav osjećaj. Isto ta neka euforija postoji kao što je bilo za baraž. Tada sam pobedio. Vidjet ćemo večeras. Pozdrav. Da, bio je siguran u sebe i optimista. Da, da vidi, pokazuje broj 1. Siguran. Znači da će biti prvi. Rando, rando. Gde si Stefane, Randi? Garderoba je dole, išlo uz mesto, vidjet ćeš, ima tvoje ime. Žiko, kako crno ime, ono Treme nije znao ni kako se zove. Da, ali vidiš, našao je neka vrata i Bog mu je pomogao. Da, Bog mu je pomogao da se seti kako se zove. I ušao je unutra. E da, onda je tu prazan frižider za osveženje. Dok ono Bata Živanović je tražio bodove. Za stan. A kako bi su ovo šlemovi, vrata? A, to su žuti šlemovi, u stvari imitiraju plave šlemove. Da, održavaju red u areni. Tako, ovo su vruće stolice. Da. Već je tamo crvene stolice. Tamo i vamo, vidjet ćemo. Onda da gledam tamo, ne? Mašte, mašte, mašte! Mašte, mašte, mašte! Gleda nam kamera! Mašte, mašte, mašte! Mašte, mašte, mašte! Mašte, mašte, mašte! Stefan pobeđuje u areni. Sigurno si. Da, naravno! Mi smo presrećni što je Stefan ušao u arenu. Za Stefana glasite obavezno. Ovaj će se valjda navežbati do guče, a? Želimo ti sreću. Navežbali su se i takmičari, sve je spremno za početak. Dragi Stefan, da. Izlazimo na binu i da vidimo kako je Stefan prolazio najpre u top 6, 4, 2. A, prolazio je zahvaljujući brojem 7. Tako je, srećno, reci još jednom 7. Neću. O, da, ovo je Ivanica kad je prolazila zajedno sa njim do velikog finala. Vidi koja je tu bila Trema. Milan je Trema, ja mislim da je Milan bio jedan od favorita, ali ipak je za dlaku... Za dlaku Omano. Šinko! Za dlaku Šinko! Uj, si vidio što sam dobio poljubac, a? Kako ti, ja sam dobio poljubac. Ma ne... Meni je dala, brate, poljubac, vidio si u mene gledala, u mene gledala. Ne, to je dobio sam Stefan Petrušić. Stefan misliš? Da, da, on je pobednik, a pobednici istoriju pišu i skupljaju poljubac. Stefan je zaista to veče razbio svojim pevanjem i sviđa mi se što je menjao i stilove. Vidio si, pevao je i zabavnu muziku, malo narodnu, a onda je publika pala u deliriju. Da, i stil odevanja bio je u belom, sad u crnom. Svaka čast, svaka čast. Jezda nije bio u crvenom i belom, ali to mu zameramo, ali nema veze. Ivana, pazi kako parkiraš Škodu, a ti, Stefane, ako budeš pravio žurke u stanu, samo grand pevače da puštaš. Bravo, majstore! Bravo, Stefane! Nova zvezda Granda! Nema, nema, to je taj bajak. To je to, to su te konfete i to je ta statua. Apsolutno zaslužena, a ovo su Stefanice, da. Princezice, glasačice. I prelepe cice. A prelep je i ključ od stana. Da, koliki ključ, a koliki mu je tek stan? Kolike su vrate od ovoga stana. I prelepa pupa. I nakon proglašenja pobednika padaju prve čestitke. Da, od koleza i kolezinica. Tako je, što nisam, zvezda Granda. A i gospođi u belom. Gospođo, pipni za sreću, da se i tebi posjeći. Ajde, daj da pipamo. Babog da se udaš. Uskoro. Nesrećna sam stvarno. Ne znam, drago mi je što je Stefan pobedio. Jednostavno, super. Od baraža preko svega. Au, nisam očekivao, ja nikada nisam očekivao ni kada sam prolazio one krugove da ću proći. Nadao sam se, do neba hvala mojim glasačima koji su glasali za mene, koji su mi verovali i koje nisam iznevjerio pesmu.
Pa šta je ovo? Oj, majka, šta je, pobedio ovo? Ti sin, bre, slavimo. Ajmo ni s tobom. Da, tako da sad svi u Smederevsku Palanku. Da, opa! Bravo, majka! Hvala, majko! Najzad je Stefan došao do vrha. Stefan je najbolji i... Evo, brat kaže da je njegov Stefan najbolji, ali... To seti! Lutovića kamera je zabeležila veselje u Smederevskoj Palanci. Slavilo se na ulici, po kafićima, bilo je i vatrometa. Stefo kralju! Želimo ti srećnu karijeru dalju. Živeo! Znam deta od rođenja, predivan je, prepametan, lepo vaspitan, a najbolje peva.